kao i za ono, imaš 25 i još se nisi oženio, 7 godina ste u braku, zašto još nemate decu, verio si se, pa što tek za 2 godine venčanje, to odmah sad, znaš, mi to budemo sigurni, nemojte samo da ste vereni, jer može to da se, znaš, e, kad tu podlegneš tome, onda to preneseš i u porodicu, preneseš na svog partnera, na svoju ženu i onda ugušiš to sve. Ja nisam htjela da pristanem na sve to, da ostanem u tome, jer smatram da život mnogo kratak da bi mi sebe mučili na taj način. Bilo ko. Bez obzira što je kad sam se prvi put razvela, to bilo jako strašno, ali strašno od okoline. Mislim, ja nisam prosto mogla da verujem da neko koji je juče bio kod mene u stanu, sedeo sa mojim mužem i sa mnom, pio kafu ili išli negdje zajedno na večeru, da na ulici okrene glavu, znaš, kao mi se sad ne poznajemo, kao da si ti neka šuga. Ne znam da li se sad to promenilo u Srbiji, da li je bolja situacija, mislim da u nekim krajevima još uvek nije, ali pre se gledalo, ja sam se razvila pre 11 godina sa prvim mužem i gledalo se kao da si ti šuga. Znaš, ono kao da si ti, ne znam, polovan neki, ne znam, umjesto da gledaju ti si bogatiji za iskustvo, sad znaš šta hoćeš, šta nećeš. Se nešto kontra. Zašto si se odlučila na brak uopšte? Zato što sam htjela da budem društveno prihvatljiva. Najveća glupost od svih. Ja uvek kad sam slušala šta treba i kako treba u životu da izgleda, ja sam napravila najveće gluposti u životu. A kad su svi bili protiv mene, društveno, ja sam bila najsrećnija i najispunjenija u životu. Tako da, ono, to je samo zbog neke te društvene podložnosti šta treba kada se uradi. Uh-huh. Eto, to je jedini razlog. Inače, sad da vratim, ne bi se udala uopšte. Uh-huh. Imao sam jednu gošću koja ima OnlyFans, čuvena gospođa Vesna Počuča Šana. Ja, za nju sam čula, ali ja uopšte ne znam. Ti si gledala Malu noćnu Stela iz Male noćne muzike. Ne mogu da muzike, se setim kako žena izgleda uopšte. Pogledat ću posle na internetu. To je ovaj, svih ljudi koji vole te camp filmove, ikona prosto, ovaj... I njen sin je tada došao sa njom u studio, ovaj, koji ima 18 godina i ja sam nju pitao, ne sjećam se šta mi je rekla, ali ovaj, pitao sam je kako to utiče na njega. Šta misliš o tome? Da li možda, ono, ako imaš dete, pogotovo muško, i on je u sredini u kojoj jeste, a majka mu je... Mislim da ne može. Znaš šta, sve zavisi od vaspitanja. Jer roditelj koji se bavi bilo čime što je javno, što je na internetu, to ne može to dete da ne zna. A ako roditelj lepo sedne i razgovara sa tim detetom i objašnjava mu da su to normalne stvari, jer taj ko se bavi seksualnim poslom na internetu, taj 100% neće reći detetu donela te roda, ja te našla u kupusu, jel? Nego će već sa 3 godine objasniti tom detetu, znaš, tata je svoju patkicu stavio u maminu mikicu, pa su tu mali spermići šetali i oplodio jajnu ćeliju i ti si se rodio na miku ili na stomak. Razumeš, znači prilagodit će tom detetu već tad da ga edukuje drugačije nego